Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Da ponovim ono juče što sam govorio. Od mene je traženo i vjerujem da su neki od vas učestvovali u tome, tim prijedlozima, pa čini mi se sa ženske strane ponajviše, da govorimo o braku i bračnim problemima. I dobio sam neka pitanja. Bojim se da je to na vaš račun. Sva pitanja. Uz dužno poštovanje, neću čitati. Shvatio sam da ti problemi u braku koji se dešavaju svima nama, zasigurno su samo posljedica. Nisu razlog. Ti problemi koji nam se dešavaju u braku su posljedica. Pa sam zbog toga odlučio da govorim o onome što smatram da je istinski problem. I rekao sam na početku, juče, oni koji su prisustvovali ovih 6 predavanja koja su bila i bit će, su međusobno povezana jedna s drugim. Biće, ako Bog da, zadnje predavanje večeras, doticat će se konkretno i tih naših bračnih problema, ali smatram da su glavni problemi to što nismo svjesni blagodati vjere u kojoj živimo. To što ne poznajemo svoju vjeru kako treba. Ne možemo je poznavati zato što je ne učimo. Čekamo od nekoga sa strane da dođe sa nekakvim čarobnim štapićem, da nam mahne ispred glave i da svi naši problemi odu. To ne može. Moramo biti svjesni koliko i čime smo počašćeni od Allaha subhanahu wa ta'ala i da tu blagodat trebamo ljubomorno čuvati. Nemuslimani kada se prihvate Islama, oni ne pitaju više šta je fard, šta je sunnet, šta moram, šta ne moram, već sve praktikuju. I gledaš ih da uče i za kratko vrijeme preteknu nas i u znanju i u radu po tom znanju. Zato što su svjesni onoga u čemu su bili prije i u čemu se sada nalaze. Mi rođeni od babe muslimana i majke muslimanke i odrastali u islamu ko biva, nismo svjesni te blagodati. Zato je Omer radijallahu teala rekao, bojim se da se ljudi počnu otkidati od islama kada odrastu u islamu ne poznavajući džahilijet. Ne moramo mi upoznavati džahilijet, ali upoznajmo svoju vjeru onakvu kakvu je objavio Allah dželle ve ala svome poslaniku Muhammadu alejhi salatu ve selam. I to je uzvišeni objavio radi nas, radi naše koristi. Objavio je Kur'an, poslao poslanika da nam pojasni kako, na koji način provesti svoj život ovdje na Dunjaluku da bismo se spasili sutra na ahiretu. I rekao je dželle ve ala u Kur'anu, ma farratna fil kitabi min šej. Mi u knjizijama baš ništa nismo izostavili. Čuli ste juče mišljenja, jedno od mišljenja je da se odnosi na Kur'an. Mi u knjizi Kur'anu ništa nismo izostavili od onoga što vam je potrebno. Sve se nalazi u njemu. I kaže Ibn Abbas radijallahu anhuma, sve se nalazi u Kur'anu, samo se ljudi malo interesuju za Kur'an, malo razmišljaju o Kur'anu. Allah nije objavio vjeru da se patimo, da nam bude teško izvršavati Allahove naredbe, ostaviti se onoga što je zabranio, sve to objavio radi naše koristi. Stoga ne možemo biti zahvalni mu na tome dok ne upoznamo. Pa je bilo juče drugo predavanje zašto nemamo znanja. Dolazimo na brojne seminare. Kada bi se uradila analiza koliko je samo ovdje kod vas SDO organizovao predavanje i drugi džemati, gdje je to znanje? Oni kojima se upućuju pitanja sličan ja i slični meni, najbolje znamo koliko kod braća ima znanja. Vazda, stalno se ista pitanja ponavljaju, na koje bismo mogli naći odgovor da izvučemo knjigu sa svoje police. Sigurno tamo piše. Ali to još uvijek nismo usvojili. Zašto? Zato što ne tražimo znanje kako treba. Pa je o tome bilo sinoć govora 10 smjernica kako tražiti korisno znanje, da se okoristimo tog znanja, da imamo ga pri sebi. jer smatram da je to problem. Zašto nam dolaze problemi u braku, zašto nam dolaze problemi s djecom, zašto nam dolaze problemi među braćom? Zato što nismo svjesni ni blagodati braka, ni blagodati djece, ni blagodati bratstva, ni blagodati vjere, ni blagodati kitaba, ni blagodati sunneta, ničega nismo svjesni. Nismo ubijeđeni, pusti mi ono što pričaš i što pričam ovako, da vidim tvoj život, to je ono u što si ubijeđen. Tvoj život najbolje pokazuje tvoje ubijeđenje. Jezik hoće skrenuti. Uz dužno poštovanje, znamo mi svi. Jezik hoće reći i ono što nije u srcu. Tvoj život, ono na čemu ustrajavaš iz godine u godinu, kako provodiš svoj život, to najbolje pokazuje tvoje ubjeđenje. Na čemu si? Pa zato moramo učiti. Nakon toga moramo raditi. Zašto ne radimo i po onome što znamo? Ako Bog da, o tome ću malo sada da govorim. Zatim četvrto predavanje, zašto ne radim za Allahovu vjeru ili kako i koliko radim za Allahovu vjeru. Nije dovoljno da si svjestan ti blagodati Islama, da naučiš kako se zahvaliti Allahu dželle ve ala na toj blagodati i da mu se zahvaljuješ živeći po njoj, već ti je obaveza da pozivaš i druge. Već nam je obaveza da pozivamo i druge. Allah prejasno u suri El Asr, u zadnjem ajetu, nakon što se zakleo velikom zakletvom za nešto najozbiljnija sutra, a to je dakle sutra stradanje svih ljudi na sudnjem danu, na drugome svijetu, izuzeo je one koji će se spasiti te sigurne propasti. Pa je rekao, osim onih koji vjeruju i koji čine dobra djela i koji preporučuju jedni drugima istinu i koji preporučuju jedni drugima strpljenje. Zašto nam se dešavaju problemi u braku, zašto nam se dešavaju problemi među braćom, zašto se dešavaju podjele, razilaženja među nama? Zato što ne radimo za Allahovu vjeru, pozabavili smo se sobom. Allah je prejasno rekao, in tansurullah yansurkum. Ako vi pomognete Allaha, odnosno Allahovu vjeru, i Allah će pomagati vas. I doće govori o tim problemima bračnim. Iako ste vi sa šejhom Safetom, koliko mi je poznato i koliko kod vas stoji na vašem web portalu, sve detaljno obradili sa šejhom. Od početka braka do crnih dana, do razvoda. U čemu je problem? Problem je u ubjeđenju, braću. Trebamo se pozabaviti imanom. Nismo dovoljno ubijeđeni u te, govori nam se šerijatski tekstovi, govori nam se Kur'an, govori nam se sunnet, zašto to ne ostavlja traga na nama? لَوْ أَنْزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلِ لَرَأَيْتَهُ خَاشِيَ مُتَسَدِّيَ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ, da ovaj Kur'an objavimo nekakvom brdu, vidio bih ga punog strahopoštovanja prema Allahu dželle ve ala, Allahovom govoru. Šta je s nama? Nemojmo očekivati da neko drugi dođe i posloži nam i riješi nam naše probleme. Do nas je. Dakle, mnogo smo mi naslušali se, ali nema toga u našim životima. Zašto? Na prvom mjestu, slabo poznajemo svoga gospodara. Slabo smo svjesni svoga gospodara. I to je ono što čovjeka najviše motiviše i postiče na rad. Nismo svjesni nadzora svoga gospodara Allaha dželle ve ala. Zaboravio sam da kažem, samo ova braća imaju pravo da snimaju iz SDO. Znači, jedan video i jedan audio. Kome bude trebalo, nek zatraži od njih snimak. Nismo svjesni svoga gospodara Allaha dželle ve ala, njegovog nadzora, da nas vidi, da nas prati. Pogledajte kojom nas je blagodati počastio. Regulisao nam sve u našoj vjeri i dostavio nam vjeru i poslao svoga poslanika koji je danonoćno, svakodnevno umarao se 20 i nekoliko godina da nam sve to dostavi. Nije bilo iskušenja u kojem se mi nađemo, a da nije on prošao. Iz Allahove mudrosti da znamo, kada naiđemo na to iskušenje, naiđemo na taj problem, da znamo kako se ponijeti. Sve nam je dostavljeno, ali ne vrednujemo to. Nismo svjesni Allaha subhanahu wa ta'ala i njegove blagodati koju nam je podario. Naši prethodnici su govorili, da ste svjesni Allahove veličine, nikada mu ne biste grijeha učinili. Pa je na nama nasušna potreba da se upoznamo sa svojim gospodarom Allahom dželle ve ala, da budemo svjesni da nas on prati, nadgleda, sve čuje, sve vidi. Naši prethodnici su govorili, između ostalog spoznao sam nekoliko stvari, jedna od njih je spoznao sam da se ne mogu sakriti od Allahovog pogleda, zato ga se stidim. Istinski stid nije da pocrveniš, već da te Allah ne nađe tamo gdje ti je zabranio, da se stidiš svoga gospodara, da odeš na haram mjesto, da radiš haram bez obzira i konkretno, i da psuješ svoju suprugu, da joj govoriš ružne riječi, da udaraš svoju suprugu. Jel to Allah zabranio? Jeste. Poslanik alejhi salatu ve selam nije bio takav na kojeg se ti pozivaš. Isto tako i ona da pruži svoj jezik, da ne može osaburati ni na jednu, da ona iznosi mahane iz svoje kuće i ostalo. Sve to ono što ruši brak, što nije dozvoljeno. Trebamo biti svjesni da nas Allah dželle ve ala prati, nadgleda, da nije zadovoljan time. Nije musliman onaj koji nosi muslimansko ime. Musliman je onaj koji je predan Allahu, koji je pokoran Allahu. Allah mu je to naredio, Allah naredio i gotovo, ja se tome pokoravam. Zato je kur'anski ajet iz sure Muhammed 19. ajet fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Znaj, saznaj da nema istinskog Boga osim Allaha. A zatim traži oprosta za sebe, za druge vjernike. Nasušna nam je potreba da upoznamo svoga gospodara, da budemo što više svjesni svoga gospodara. Zatim, zašto ne radimo po onome i što znamo, što smo naučili? Nismo svjesni smrti. Ne razmišljamo o smrti. Ne razmišljamo o drugome svijetu, ahiretu. Da razmišljamo o smrti, a poslanik alejhi salatu ve selam je rekao često se sjećajte smrti, često se sjećajte onoga što prekida svaku slast na dunjaluku. Da razmišljamo da nam smrt može doći iznenada. Niko od nas ne poznaje vrijeme svoje smrti. وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدَا وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ. Zadnji ajet sure Lukman. Nijedna duša ne zna šta će sutra zaraditi i nijedna duša ne zna gdje će umrijeti. Došao si 200, 300, 100 kilometara iz svog mjesta ovdje, ja došao još dalje, možda nam Allah ovdje propiše smrt, niko ne zna. Naši prethodnici kažu kada bi im bilo rečeno sutra ćeš umrijeti, ne bi znali više šta da rade od dobrih dijela. Ne bi znali koja dijela više da povećaju, jer su imali dijela mnogo. Da mi razmišljamo o smrti sa kojom prestaju naša dijela, gotovo je. Kako je došlo u hadisu Ebu Hureyre radijallahu teala kod imama Muslima da sva ljudska djela prestaju osim u 3 slučaja. Kada umre, osim u 3 slučaja. Dobrog djeteta, pa jesmo li odgojili dobru djecu? Da djeca poslije dove za nas. Znanje koje smo iza sebe ostavili. Ako nismo učeni da kupimo knjigu, da kupimo CD, da kupimo i da podijelimo. Jesmo ostavili iza sebe kakav hajrat, kakvu trajnu sadaku, pa sve dok to muslimani koriste, da nam se pišu sevapi. Sa smrću prestaju sva djela. وَأَنْ لَيْسَ لِلْإِنْسَانِ إِلَّا مَا سَعَ. I čovjeku ne pripada osim ono što je zaradio. Koliko smo zaradili? Da smo svjesni ahireta, da razmišljamo o ahiretu. Ahiret od samog kabura pa nadalje. Šta će nam doći u naš kabur? Poznat vam je hadis Baraa ibn Aziba radijallahu ta'ala, poduži hadis u kojem se spomnje uzimanje duše i jednom i drugom, i vjerniku i nevjerniku. Umotavanje u ćefine duše i vjerničke i nevjerničke. Odlazak do nebesa duše i jedne i druge. I ostalo sve što se dešava. I na kraju vraćanje duše, ispitivanje u kaburu i ulazak u kabur dobrog i lošeg djela. Šta će nama ući u kabur? Čovjek u lijepom izgledu, sa lijepog mirisa ili drugi. To su sve istine. Allahov poslanik alejhi salatu ve selam obavijestio nas je o tome. Živite ovdje na zapadu. Imate vjerovatno kuće po Bosni. Možda se čovjek ovdje stisne u nekoliko kvadrata, a tamo gradi vikendicu ili malo veću kuću sa bazenom, sa... Kad ode, makar nakratko, da uživa. Ja Rab, kad umreš, onda je vječnost. Koliko za tu vilu gore radiš i šalješ. Kada su došli Ebu Derda radijallahu teala u kuću, pa su vidjeli sedlo od konja i vidjeli su preko njega što se prebacio na deka i vidjeli su posudu. Kaže, šta je ovo? Gdje je namještaj? Kaže, u onoj drugoj kući. Gor sam opremao je. Da smo mi svjesni da što više razmišljamo o tim detaljima, zasigurno bismo bolje pripremali svoj ahiret. Odnosno, radili više za ahiret. Na drugom svijetu ahiretu nema veza, nema štela, nema poznanstava. Jedina valuta koja se priznaje jeste iman i dobra djela. Imaš imana, imaš dobrih djela, peni se. Nemaš, sam si sebi kriv. Zasigurno, dakle, razmišljanje o džennetu, razmišljanje o džehennemu nas postiče da radimo po onome što znamo. Ne možemo raditi ono što ne znamo, normalno, ali de barem ono što smo naučili. Svima su nam dobro poznati jutarnji i večernji zikrovi. Svima nam je dobro poznato koliko vrijedi subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi l'azim, da su to Allahu dželle ve ala najdraže riječi. Koliko ih izgovaramo? Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallahu, Allahu akbar. 2 rekata duha namaza, 2 rekata noćnog namaza, zadnji ajeti sure El-Bekare, koliko su vrijedni da se prouče. Zikr, la ilaha illallahu, wahdahu, la šarike, lahul mulku, lahul hamdu, wahu ala kulli še'in qadir, 100 puta u toku dana. U toku dana, pa ustrajavamo li u tome? Da oslobodiš roba, Znate šta znači osloboditi roba? U hadisu je došlo, ko oslobodi roba, bit će oslobođen od džehennemske vatre. I onoliko koliko učestvuješ u oslobađanju roba, toliko će i tvoje tijelo biti oslobođeno od džehennemske vatre. Vjerujemo li ove hadise? Vjerujemo li ove šerijetske tekste? Dakle, nasušna potreba da razmišljamo o džennetu i džehennemu što je god moguće više i ahiretu. Zatim, zasigurno, neispravan nijet. Neispravan nijet kod traženja znanja. O tome sam govorio juče malo detaljnije. Neispravan nijet, nemamo iskrenog nijeta. Želimo da se hvališemo pred ljudima, nije problem, ali ostavi to hvalisanje na drugom svijetu. Da se hvališeš pred ljudima na drugom svijetu, nije problem. Ako voliš, ako si takav, hoćeš da se hvališeš, nije problem, samo promijeni vrijeme i mjesto. Hvališi se na drugome svijetu. Ha'u muqra'u kitabije. Kako Allah dželle ve ala kaže, oni koji dobiju knjigu u desnu ruku, reći će, evo, čitajte moju knjigu, puna ispisana dobrih dijela, hvališ se sutra. Nemoj ovdje da tražiš znanje samo da bi pričao. Kako su naši prethodnici govorili, kada ti Allah podari znanje, ti Allahu dadni ibadet. Kada Allah tebi dadne znanje, ti Allahu dadni ibadet, ti Allahu dadni rad po tom znanju. Nemoj da ti nemoj da ti briga bude glavna da pričaš ljudima. Čuli ste, Imam Ahmed je znao 1.000.000 hadisa na pamet. Kada su ga upitali otkuda, kako zapamtio 1.000.000 hadisa, kaže, nikad nisam čuo hadisa da nisam makar 1 put uradio, postupio po njemu. Pa nije imao potrebe, izvadio hidžamu, kaže, znam za hadis da je poslanik alejhi salatu ve selam izvadio hidžamu i dao, platio, otišao sam ja, izvadio hidžamu i platio hadžamu dinar. I tako. Moramo, dakle, imati iskren nijet da ono što učimo, učimo da bismo, juče o tome bilo govora, od sebe otklonuli džehl, da bismo od drugih otklonuli džehl, neznanje, da bismo oživjeli vjeru, sačuvali vjeru, da bismo radili po tome. To su 4 stvari za iskrenost u traženju znanja. Zatim, loša okolina. Zašto ne radimo po onome što znamo? Zato što u mjestu gdje živimo, u okolini koja nas okružuje, nemamo uzora, nemamo kudveta, Nije nam okolina dobra, loša, bez obzira da li to bilo na poslu ili mjestu gdje stanujemo. Brate, ovo je tebi najpreče. Ako treba promijeniti sredinu, promijeni. Sutra na drugom svijetu sredinu nećeš moći promijeniti. Ako odeš, ne daj Bože, u džehennem, nema promjene. Bolje ti je danas. Mijenjaj. Dok ne nađeš mjesto gdje ćeš moći ispoljavati svoju vjeru i pozivati svojoj vjeri. Gdje ćeš biti dobar vjernik. Svima nam je poznato, eto možda večeras nešto kažem ako ne zaboravim. Problemi u braku su najveći problemi. Problemi u braku su najveći problemi. Pa ako će sredina uticati na te probleme, ako će nam sredina praviti te probleme, mijenjaj. Preče ti je da sačuvaš svoju vjeru i da sačuvaš svoj brak od sredine u kojoj živiš. Žrtvuj se. Za Islam, za Allaha se valja žrtvovati. Ela inne sil'at Allahi l'galije, ela inne sil'at Allahi l'đenne. Zar Allaha roba nije skupa? Zar džennet nije skup? Svakako. Ima li potrebe da se vraćamo i da govorimo o hidžri iz Mekke u Medinu? Šta su ostavili? I poslanik alejhi salatu ve selam kome nije bilo dozvoljeno da čini hidžru kad je bilo dozvoljeno njegovim ashabima. Pa je čekao, kada mu je bilo dozvoljeno izašao je i okrenuo se. Okrenuo se prema Mekki i rekao: ti si mi najdraže mjesto na dunjaluku i da me moj narod ne istjeruje, nikada te ne bi ostavio. Ali ostavio. Radi čega? Radi vjere. Ostavljali su sve svoje i domove, čak i porodice. Odlazili su. Nama nije šamar udaren na Allahovom putu. Nama niko nije šamar opalio. I kaže problemi. Sura Kef. Juče je bio petak. Mnogi juče Sura El Kefi, je li tako? A ona se prevodi kako? Pećina. Dobila je naziv po... Zašto se zove pećina? Govori o mladićima koji su se sklonili u pećinu. Početak te sure govori, ili tako? Bil neko mogao ukratko da kaže o tome? Zašto se sklonili u pećinu? Radi vjeri, da se čuvaju vjeru. Jesu to odmah uradili? Jesu li odmah otišli u pećinu? Dobro, gdje su bili prije? I kako su sačuvali svoju vjeru prije? U pećinu su se sklonili onda kada nisu mogli više da... Kada su vidjeli, ode vjera, ode. Ako se ne izdvojimo, kao što je i u našoj vjeri propisano, da se miješaš s narodom, da popravljaš stanje u narodu, kad vidiš da ne može više, da su smutnje iskušenja tolika, da tvoja vjera dolazi u pitanje, da se izdvojiš i da se pridržavaš svoje kuće. Dakle, i kod njih je bilo, ne mogu više u pećinu, ali prije toga gdje su bili? Dobro, među narodom, ali kako? Zajedno. Bili su u džematu, bili su zajedno, družili se. Šeitan jede, kao što vuk jede izdvojenu ovcu, bili su zajedno, potpomagali se, sebi stvorili sredinu, jedan uz drugoga bili. Kada su vidjeli da su toliko uticaja izvana, onda su se izdvojili. I zanimljivo je za razmišljanje, Allah subhanahu wa ta'ala o tome govori od početka sure do 26. ajeta. Sura El Kefi je mekanska ili medinska? Koje su odlike? Koje su odlike mekanskih sura? Medinskih sura. Medinske sure govore o propisima. U suri El Kefi nećemo naći, ako čita često sura El Kefi i gleda u prijevod, neće naći govora o propisima. To je mekanska sura. U 27. ajetu, dakle mekanska je sura, njome se želi nešto poručiti poslaniku Muhammedu alejhi salatu ve selam i njegovim ashabima u Mekki, kada su bila iskušenja, kada je Bilal vučen po pustinji sa kamenom na leđima ili na stomaku, kada su sa leđima Habbaba ibn Rata gasili vatre po pustinji, kada je Sumeja bila, ekramekumullah, provodena kroz polni organ, kada su muslimani ubijani, pa im se objavljuje ovakva sura. I u 20, nakon govora završetka o mladićima koji su se sklonili u pećinu, Allah subhanahu wa ta'ala u 27. ajetu kaže: وَتْلُ مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِنْ كِتَابِ رَبِّكَ Kaže poslaniku alejhi selam, čitaj ono što ti se kazuje u knjizi tvoga gospodara. Čitaj ovo. Pazi, njemu kaže, a mi ne trebamo čitati i mi ne trebamo postupati po tome. Kaže, čitaj ovo što ti se kazuje u knjizi tvoga gospodara. Nema izmjene u Allahovom govoru. وَلَنْ تَجِدَ مِنْ دُونِهِ مُلْتَحَدًا. I nećeš ti naći mimo Allaha subhanahu wa ta'ala drugog zaštitnika. Na prvo mjesto traži zaštitu kod Allaha, pomoć od Allaha. Zatim 28. ajet ide, ko zna sura El Kefi? وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاتِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ. A to znači prijevod, strpi se uz one koji jutrom i večeri spominju svoga gospodara i želje da zadobiju njegovo zadovoljstvo, njegovo lice. Dakle, budi uz one, budi uz vjernike. Ako hoćeš da sačuvaš svoju vjeru, budi uz vjernike. Dobro društvo je nakon dove ono što čovjeka najviše učvršćuje u Allahovoj vjeri. Da budeš postojan, da budeš čvrst, da praktikuješ Allahovu vjeru, to je za tebe najbolje. I sutra ćeš, ako Bog da, vidjeti rezultate toga na drugome svijetu. Zato žrtvuj sve. Da budeš u skupini vjernika, da budeš u društvu vjernika, da budeš u džematu s vjernicima. Tamo gdje ćeš jačati svoju vjeru, gdje ćeš napredovati u vjeri. I nemoj da se nimalo ustručavaš izdvojiti bilo što na tom putu. Zatim, zasigurno, zbog čega ne radimo po onome što znamo, jeste ograničavanje na određene ibadete. Od početka ili nakon što smo se bili preopteretili, sve htjeli, pa nas slomilo. Sve htjeli i više nego što je propisano, pa nas slomilo. Pretjeravali smo, pa nas slomilo i onda daj bilo šta. Samo da sam u dairetil islam, u krugu islama. Abdullah ibn Amra ibn As, vam je poznat, ashab, sin Amra ibn Asa, poznatog vojskovođe, a i on je bio uz babu često u mnogim bitkama. Njegov babo se oženio u kojoj godine? 12. godine. Amra ibn As u 11. godini, a u 13. je dobio Abdullah. Abdullah ibn Amr ibn As, babo ga oženio iz ugledne porodice sa lijepom djevojkom i došao nakon određenog vremena da vidi je li učvrstio prag Abdullah. Kako je stanje? Pa zatekao samo snahu. Pita kama Abdullah, gdje je Abdullah, kakav je mi život? Kaže, eto kakav je. Niti zna za mene, niti zna za odmor. Non stop ili klanja ili posti. Naveče klanja, po danu posti. Pa babo obavijestio poslanika alejhi selam o tome. Zove poslanik sallallahu alejhi we sellem Amra, Abdullaha, dođi. Pa ga pita koliko klanjaš, koliko postiš. Pitao ga, kaže postim svaki dan, stalno postim. Kaže, može tako, posti 2 dana, posti 3 dana u mjesecu. Kaže, imam više snage. Kaže, posti 2 dana u sedmici. Kaže, mogu još, Allahov poslaniče. Kaže, posti 1 dan, a drugi dan nemoj postiti. Naizmjenično. Kaže, mogu još. Kaže, nema više. To je najbolje. Hoću više. Ne može više. To je najbolje. To je Davudov post. Najbolji post. Abdullah ibn Amr ibn As, kada je došao u pozne godine, kada je ostario, kaže, kamo sreće da sam se onog prvog prijedloga prihvatio. Posti 3 dana. Jer je došlo u drugim hadisima, ko posti 3 dana u mjesecu, kao da je postio cijeli mjesec. Jer se dan vrednuje za 10 dana. Kako je došlo, ko posti, isposti Ramazana, nakon toga uslijedi sa 6 dana ševala, kao da je postio cijelu godinu. I u drugim hadisima. Međutim, Abdullah ibn Amr ibn As, ali to se ne preporučuje nikome od nas, jer mi nismo ljudi nekakvi su oni bili, kakvi mi smo, žene. Kakvi su oni bili, kaže, ostavio me poslanik alejhi selam na ovome, da sam 1 dan postio, a drugi nisam. I kaže, neću otići, susresti se sa njim osim na ovome. Pa bi znao, kao i svaki čovjek, oboljeti. Znao bi otići na teško, iscrpno, mukotrpno putovanje, ali bi, kada bi se vratio ili kada bi ozdravio, postio dan za dan, da sustigne ono što ga je prošlo. Ali to su posebni ljudi. Nama se preporučuje, uzmi ono što možeš sada. Polako, radi. Allahu subhanahu wa ta'ala su najdraža djela ona u kojima se ustrajava, pa makar bila mala. Pa makar bila mala. Zatim zasigurno zašto ne radimo jeste i strah od kritike ljudi. Da će nas kritikovati. Da će nam reći da smo pretjerali, da smo poludili, da to ne može sad, nije vrijeme za to. Šta će reći narod, babo, majka? Pa ima, dakle, i nije se čuditi za probleme. Ima žena koje odvraćaju muževe. Nemoj vam toliko u bradu, hej. Može nam svašta biti ovdje. I šta će reći našoj djeci u školi zbog tebe? A i muž gleda ženu kako izlazi nepropisno pokrivena. Vjerujem da ste od Šeha Safeta slušali to. Kako žena treba da se propisno pokrije kada izlazi iz kuće. I onda pitamo odakle nam problemi. Uvijek se vratimo i shvatimo da je to za naše dobro sutra na drugome svijetu. Mora se žrtva podnijeti na dunjaluku. Čovjek ne može dva puta odmarati. Da ti je da lagodno živiš i ovdje i sutra, ne može. Kako kažu, najukusnija je hrana kada ogladniš, brate. Onda ne pitaš kako je. Jedeš. Najpitkija voda kad ožedniš. Daj bilo šta. Pa ću čaj dok bude kava. A najslađi uspjeh i najveći uspjeh nakon što dadneš žrtvu. Ne možeš odmarat nakon odmora. Bratko spava do 10 do 11 i onda sahat vremena pije kavu, kaže da malo odmorim. Od čega ću odmoriti ja, Arab? Spavao do 10 sati i kaže da malo odmorim. I tako isto, misliš na ahiretu odmarati, a isto lagodno živio na dunjalku? Ebu Hureyre radijallahu teala 12.000 puta znao u toku dana reći subhanallah. Kaže, ovoliko vrijedi moj život i želim da se otkupim svakog dana od džehennemske vatre kod Allaha, da isplatim svoju krvarinu. On, njegova žena i sluškinja podijelili bi noć na 3 dijela, pa bi prvu trećinu noći on klanjao, zatim drugu trećinu njegova žena, zatim treću trećinu sluškinja. Podijelimo li mi između naših žena i djece? Možda podijelimo pola sata. Ebu Derda 40.000 puta znao u toku dana reći subhanallah. Khalid ibn Mu'adan iz generacije Tabina koji je preselio 103. godine po Hidži 100.000 puta. Zato im je jaka bila veza sa Allahom dželevala. Zašto je zikr propisan? I zašto se zove zikrom spominjanja Allaha? Da bi ti Allah vas da bio na umu, da bi imao vezu sa Allahom. Hajdi učini grijeha, spominješ Allaha. Ne znam, jedino možda oni koji se inate kad hoće da zapali, kaže bismillah. Ne može. Može sa bismillah zapaliti. Može sa bismillah činiti grije. Hajde učini neki grijeha, spominja Allah. Ne, grijeh te odvraća. Na umu ti Allah, zikr te odvraća. Na umu ti Allah, dželavala. Nema šanse da pogriješiš. Zato su bili takvi. Pa ima Mahmed Rahimahullahu teala u 60. godinama je klanjao 300 rekata. Kada je bio bičevan, a poznato je zbog čega je bio zatvoren i 28 mjeseci bio u zatvoru kada je izašao, a u zatvoru su ga bičevali toliko da mu je, kako se to kaže, koža otvrdla, postala ko mrtva koža, da su mu naživo, bez anestezije, kidali kožu. Koža postala mrtva od udaraca biča. Iako je bio tada imam ehli sunneta. Zulumčari to ne vredne. Pa kada je izašao, 150 rekata klanjao u svojoj onoj boli. Kada je izašao iz zatvora, 150 rekata klanjao svaki dan. I drugi primjeri, kažu braća, nemoj nam spominjati te primjere, mi to ne možemo, daj nešto iz naše stvarnosti. Uglavnom, sve ovo radi našeg dobra. Niko sutra od tih koji nas kritikuju neće biti spušten u naš kabur, pa ni ta naša žena, pa ni taj naš suprug, ni to naše dijete neće biti spušten, čak ni roditelji neće biti spušteni sutra nama s nama u kabur. Neće sutra izaći i odgovarati. Poznati su vam ajeti sure El Abese, sure Abese, pred kraj. Kada nastupi sudnji dan, čuje se zaglušujući glas i kada ljudi ustanu, jaume je firrul mar'u min ahih, wa ummihi, wa abihi, wa sahibetihi, wa ahih. Kada toga dana čovjek bude bježao od svoga brata. Zašto da ne bježi od brata kada će bježati i od oca i od majke? Zašto da ne bježi od oca i od majke kada će bježati od žene i od svoje djece? Bježat će. Neće niko uz tebe stati. Svi će bježati jedni od drugih. Zato, kada gradimo kuće, kada ulazimo u neki biznis, papir i olovka rade, je li tako? Papir i olovka. Hoću li profitirati ili ću izgubiti? Što da džaba radim? Bolje je da ležim džaba nego da džaba radim, je li tako? Ali kad je u pitanju ahiret, ima li papira i olovke? Ima li papira i olovke? Danas ću klanjati toliko, danas ću zikriti toliko, danas ću proučiti Kur'ana toliko, danas ću obići iz familije toliko, danas ću gledati da dadnem letak toliko, da podijelim toliko letaka. Ima li toga? To je za naše dobro sutra. Nemojmo to nikada gubiti iz vida. Zasigurno, dakle, mnogo je ovih razloga zašto ne radimo po onome što znamo. Nada u Allahovu oprost, Allahovu milost, sigurnost od kazne, madum te muslimen, sve dok si musliman, misliš, dok si rođen od babe i majke, nosiš muslimansko ime, da si siguran. Niko nije siguran. Sinoć sam spominjao primjer. Ibrahim alejhi salatu ve selam je strahovao za sebe. Pa kućeš dalje. Najčešća dova Allahovog poslanika alejhi salatu ve selam na seždi je bila, na seždi kada je rob najbliži svome gospodaru, ja muqallibel kulub, thabbit qalbi ala dinik. O ti koji okrećeš ljudska srca, učvrsti moje srce u tvojoj vjeri. Ashabi koji su žrtvovali sve svoje, došli su, kažu poslaniku alejhi salatu ve selam, povjerovali smo u tebe i slijedimo te, pa strahuješ li za nas? Kaže da, sva ljudska srca su između dva Allahova prsta i on ih okreće kako hoće. I bilo je od ashaba onih koji su se otkinuli. Čuo si sinoć, koji je postao kršćanin ponovno. Naučio Ali, Imran i Bekare iz usta Allahovog poslanika alejhi selam. Pisao objavu, bio pisar objave i postao kršćanin. Ko nama garantuje? Zato, dakle, treba raditi djela, strahovati i nadati se Allahove milosti. I tek tada, kada radiš, nada u Allahovu milost i strah od Allahove kazne treba da te podstakne da činiš djela, a ne da ostaviš djela. Odgađanje, zasigurno, ima vremena, je ono što nas odvraća od rada po onome što smo naučili. Kažu, najbolji vojnik Iblisa, šeitanov, Iblisov vojnik jeste tesviv, odgađanje. On te najbolje odradi. Sutra ću, kasnije ću, ima vremena, kažu da najbolje te odradi. Nepoznavanje vrijednosti naučenog. Ono što naučimo da smo svjesni koliko je to vrijedno. Koliko je to vrijedno prije svega za naš iman, da učvrsti našu vjeru, a isto tako ako je došlo u šerijatskom tekstu koju nagradu dobivamo od Allaha dželle ve ala, lijepo je da se zna. Jer zasigurno, i na dunjalku kad se kaže uradi, naplatit ćeš, brate, konkretno odmah. Crvenke ti izvadi, bit će ti slađe raditi. Isto tako, kako rekoh juče, dunjalučari dunjaluku gledaju svojim očima, a vjernici ahiret gledaju svojim srcima, ubjeđenjem u svome srcu. Vjernik mora da bude ubjeđen u to. Dobro, i mnogo je tih problema. Kako mi da to prevaziđemo? Kako mi da radimo po onome što smo naučili? Sve što naučimo da volimo. Sve što naučimo da volimo. I da shvatimo da je to korist za nas. Prvo je to korist za nas. Da volimo. Sve što naučimo da to volimo. Od osobina vjernika je kada god se upoznaju sa nekim novim kuranskim ajetom ili hadisom u kojim se spominju propisi njegove vjere, on se nadograđuje i izgrađuje da to voli. Kako Allah dželle ve ala o tome govori u suri et-Tevbe. Suprotnost su licemjeri. Kažu, kome ova sura sa ovim propisima povećava iman? Nikome. Svejedno, ha radio, ha ne radio. Takvi su licemjeri. vjernik treba da voli. Jer tek će raditi kada zavoli. Kada nešto voliš, onda to i radiš. Postupaš po tome. Pa je dakle na nama da izgradimo ljubav prema vjeri. A nećemo je izgraditi sve dok ne izgradimo ljubav prema Allahu dželle ve ala. Moramo da povećamo svoju ljubav prema Allahu. Ova nam vjera dolazi od Allaha, pa moramo povećati i svoju spoznaju i svoju ljubav prema Allahu. Upoznaj Allaha, zavoljećeš ga. Kažem ti, upoznaj Allaha, zavoljećeš ga, bez ikakvih problema. Ako upoznaš Allaha dželle ve ala kako sebe je opisao ili ga je opisao Allahov poslanik alejhi salatu ve selam u hadisu, zavoljećeš ga neminovno. Kaže Ibnul Kajjim Rahimahullahu teala, niko nije upoznao Allaha kroz njegova lijepa imena i uzvišena svojstva da ga nije zavolio. Ne može da ostane ravnodušan. A niko ne može tvrditi da voli Allaha da mu se ne pokorava. To je dakle puka tvrdnja, to je lažna tvrdnja, da voli Allaha da mu se ne pokorava. Pa islamski učenjaci su govorili o mnogim načinima kako zavoljeti Allaha dželle ve ala, jer učenje Kur'ana, jer je Kur'an Allahov govor. Allahu dželle ve ala najdraže da se spominje po tome. Zikr, da često spominješ Allaha subhanahu wa ta'ala. Fezkuruni azkurkum, fezkuruni azkurkum. Nema jačeg ajeta da te više postiče na zikr Allaha dželle ve ala od ovog ajeta i sure El-Bekare. Vi mene spomenite pa ću ja vas spomenuti. Subhanallah, ko ovo kaže? Allah. Vi mene spomenite pa ću ja vas spomenuti. Allah će tebe po tvom imenu spomenuti. Pa kućeš dalje. Da te Allah iznad 7 nebesa spomene po imenu. Ube ibn Kaab, po čemu je poznat? Ashab. Joj, ne poznajem, trebao sam neke ovdje vaše ličnosti švedske upoznat prije nek što dođem, pa da vas pitam, njih bi sigurno znali, ha? Ube ibn Kaab, ne Kaab ibn Malik. Znaš, kod mene je pravilo, samo malo da kažem, pravilo, ajde, kasno je, da uvodim je ovdje. Kod mene je pravilo onako ko odokativno se provali, a 5 maraka ubaci u kasu. Ube ibn Kaab je bio, reci mi je. Pa vala, okoristio bi se ako doneseš dokaz za to. Ube ibn Kaab je bio jedan od 4 ashaba koji su najbolje poznavali Kur'an. I Allahov poslanik alejhi salatu ve selam je preporučio drugim ashabima da od njih uzimaju Kur'an, da se od njih podučavaju, jer nisu svi mogli da slušaju od poslanika alejhi salatu ve selam, pa da se od njih podučavaju. Ali ono što je upečatljivo jeste da je Allah dželle ve ala naredio svome poslaniku Muhammedu alejhi salatu ve selam da dođe i da sjede pred Ubeja i da pred njim prouči suru El-Bejjine. Da ga Ubej presluša suru El-Bejjine. Vratite se na tefsir sure El-Bejjine, naći ćete. U arapskom sigurno postoji. Ja sam završio džuz amme, ako Bog da bit će štampano, pa ima taj podatak. Naredio poslaniku Muhammedu alejhi salatu ve selam da dođe pred Ubeja, da sjede, prisloni svoja koljena uz njegova i da prouči Ubeju suru El-Bejjine. I nije plakao zbog toga Ubeja. Već kaže, Allahov poslaniče, je li me to Allah iznad 7 nebesa spomenuo po imenu? Je li rekao, Allahov poslaniče, sjedi pred Ubeja? Kaže, jeste. Zbog toga je plakao. Što ga je Allah iznad 7 nebesa spomenuo po imenu. Mi imamo priliku da nas Allah spominje. Jel' tako? Često se kaže petkom, uoči petka, pogotovo petkom, da se donose salavati na Allahov poslanika alejhi salatu ve selam. Pa je rečeno, ko donese na mene 1 salavat, Allah će donijeti na njega 10 salavata. Allahov salavat na tebe jeste da te Allah spomene kod svojih meleka. Da te spomene po imenu kod svojih meleka. Da se hvali tobom pred svojim najodabranim melekima. Salavat na poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. I zikr, fezkuruni ezkurkum. I mnogi drugi primjeri. Dakle, da volimo ono što smo naučili, a nećemo zavoljeti sve dok ne zavolimo Allaha dželle ve ala od kojeg dolazi to znanje. Zatim da budemo odlučni da to sprovedemo. Dakle, ono što naučimo da budemo odlučni da to sprovedemo. O tome sam malo juče govorio. Da budemo odlučni da to sprovedemo. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem dovio Allahu. Pazite, on, znači mi smo preči da dovimo Allahu dželle ve ala, pa bi govorio u dovi koju bilježi Imam Taberani od Šeddada ibn Eusa i šejh Albani ocijenio hadis dobrim, kaže poslanik alejhi salatu ve selam: Allahumme inni es'eluke thebate fil umri wal azimete ala rušt. Allahu moj, molim te za postojanost u islamu i ustrajnost na pravom putu. Da budem ustrajan, da budem odlučan na pravom putu. Zatim, da odmah radimo. Završi predavanje, čuješ neki zikr, koliko je vrijedan, između predavanja spominje. Odmah. Prenesi ženi, djeci, da ostane. Da si makar jedan put uradio po tome. Da budeš zabilježen. Da budemo odlučni, da odmah radimo. Tesvif, odgađanje, najbolji iblisov vojnik. Čim nešto naučiš, odmah radi. Makar jedan put, zavisno. Ako nije obaveza, ako je obaveza, onda moramo ustrajavati u tome. Radimo ta djela iskreno. Sve što nije iskreno, sve što je radi ljudi, prije ili kasnije ostavit ćeš. Ne može. Allah ti daje bereketa ako radiš radi njega. Allah daje bereketa, Allah daje ustrajnosti ako je radi njega. Ako je radi ljudi i ništa nemaš od ljudi, ostavit ćeš na kraju. Allah dželle ve ala, dadni sadaku, iskreno radi njega, vidjet ćeš, Allah ti odmah dadne nešto u prsima. Allah ti još na dunjalku dao, a kamoli ono što te čeka sutra na ahiretu. A dadne radi slike, da te uslikaju. Jedan, dva dana spominjat ćeš se i gotovo, prođe. A hoćeš dati sljedeći put, vidjet ćeš. Ono što je radi Allaha, to ostaje. Imam Malik napisao je svoju muvetu. U njegovo vrijeme mnogi su pisali muvete. Ali je rečeno ono što je radi Allaha ostaje. Allah najbolje zna jesu li drugi kako su pisali, ali dakle ostalo je. Pogledajte Sahih imama Buharije. Sahih imama Buharije. Jel imam Buhari sam od sebe počeo pisati Sahih? Ishak ibn Rahoja došao je na skup i oko njega su bili učenici, između njih imam Buhari, pa je rekao: kada bi neko od vas napisao zbirku vjerodostojnih hadisa. Pa kaže imam Buhari u sebi: ja ću to. Nisu škrtarili u idejama, nisu škrtarili, već su širili, posticali. Kaže imam Buhari: ja ću to. I napisao je po prijedlogu, dakle drugih, zbirku koja je najvjerodostojnija nakon Allahove dželle ve ala knjige. Šemsudinu je Zehebiju, imamu Zehebiju, čuli ste za njega, dok je bio dječačić 6-7 godina, bio na Mečlisu, pa mu jedan šejh rekao: vidim na tvome licu čehru muhaddisa. Kaže: nisam ni razmišljao o tome prije. Dijete, kaže, pa me to podstaknulo da bude muhaddis i postao je jedan. Dakle, da činimo ta djela iskreno radi Allaha dželle ve ala, da se čuvamo grijeha, grijeh za grijeh omrtvuju srce. Kad srce bude mrtvo ili oslabljeno, oslabi i tijelo. Čitajte biografije i ranijih i sadašnjih. Čitajte biografiju šeha bin Baza, slušajte o njemu. Čovjek koji je 20 sati radio, njegov radni dan je trajao 20 sati, 4 sata je spavao. A čovjek je bio u poznim godinama. Pitali bi ga kako, kaže: sinko, kad je duša živa, kaže, i tijelo je živo. Ne skiraj se. Kada duša živi za Allahu dželle ve ala vjeru, onda dakle nije problem tijelu. Ali ako srce umrtvi se, ako duša nakloni se dunjalučkim lagodnostima, teško da će se pokrenuti i tijelo. Zatim, da se upoznamo sa ahiretom što je god moguće više. Da iščitavamo, da slušamo o ahiretu. Svega onoga što nas sigurno čeka. Sigurno ćemo proći sve te destinacije. Da smo svjesni kratkoće vremena. Niko ne zna kada će umrijeti. Niko ne zna kada će umrijeti. Kada bi nam se reklo: prvi koji izađe na vrata, melek ga čeka. Ovdje bismo otrali, seđade klanjajući. Hajde ti izađi prvi ako smiješ. Ali to je doista tako. Ko nam garantuje da ne stoji melek smrti pored nas i čeka samo dozvolu? Što gubimo ovu svijest? Što nismo svjesni? Kada bi se mrtvi mogli vratiti, gledate na sat. Kada bi se mrtvi mogli vratiti, ne bi pitao ni za ženu. Jel se udala nakon mene ili nije? Ni za djecu, jel su podijelili moj imetak ili nisu? Hej, ja proveo 50-60 godina, skupio toliko i toliko, šta je bilo da vidim? Imao ženu ljepoticu, jel se udala, jel me prevarila odmah? Ja došao na ispit pa iz fika, pa jedan profesor što me ispitivao, bio tu u komisiji. Nijem toliko od fika, ali eto stavili ga, ne znam ja zašto u komisiju. Pa je došlo pitanje oko tog, kad umre muž, koliko žena poslije njega, iddet joj traje, ne može se udati i slično. Pa on rekao ženi, eto, ja ako bi umro, priča on sad, nakon što sam ja odgovorio, on kaže, a nije toliko. Pa kaže, ja, eto, ako bi umro, ti se udaj. Ali kaže, ima čekat, ono, 4 mjeseca i 10 dana, znaš. Pa kaže, Boga mi kaže, i kada bi ja tebe pustio, ja bi se odmah oženio, ne skiraj se, ja bi se odmah oženio. Kad bi tebe pustio, ne bi čekao, jel, da prođe tvoj idet, ja bi drugu odmah oženio. Eto koliko jedni druge, kažu, volimo. Uglavnom, ne bi čovjek pitao ni za koga, već bi gledao da klanja 2 rekata. Već bi, gledao da kaže subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu ekber, čime se zasađuje palma u džennetu i slično. Pa budimo svjesni kratkoće vremena. Budimo svjesni blagodati koju nas je Allah dželle ve ala počastio, da smo muslimani, da smo u prilici da učimo znanje, da se podučimo čime očuvati svoju vjeru, čime učvrstiti svoju vjeru, da smo u prilici da saznamo kako postići Allahovo zadovoljstvo, kojim dijelima. Rekoh juče, budimo svjesni o je blagodati pa prenosimo znanje drugima, svojim roditeljima, svojim porodicama. Nemusliman kad primi islam, on se žrtvuje za sve. Poziva svoga babu, svoju majku, jer zna kada umru da im ne može uputiti dovu. Ako umru kao nemuslimani, ne može im uputiti dovu. Ne može za njih udjeliti sadaku. Ne može za njih obaviti umru i hadž. Ti možeš, gledaj da očuvaš tu blagodat. وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَإِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ. I sjetite se kada je vaš gospodar objavio, ako mi budete zahvalni, ja ću vam još više dati. Ako budeš zahvalan Allahu na blagodati Islama i budeš učvršćivao svoju vjeru Islama, Allah će ti omiliti još više vjeru. Podučimo se dakle koliko su naši prethodnici radili, postupali po onome što su znali. Nisu nimalo čekali. Vrijeme je kratko, nemam vremena da spominjem. Kada je došao propis o hidžabu, ashabi bili kod poslanika alejhi salatu ve selam na jaciji namazu, došao kuranski ajet i neka spuste svoja vela niza se, pa su ponavljali do kuće taj kuranski ajet i rekli ženama, a i te žene bi dolazile s poslanikom alejhi salatu ve selam na sabah namaz klanjale, pa su odmah potrgale zastore, pazi, hej, jacija, do sabaha ima najmanje 5-6 sati, ali odmah su potrgale zastore i napravili sebi hidžabe. Nisu čekali sabaha kad trebaju da izađu. Promjena kible svima vam je dobro poznata. Dok je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio u Mekki, namaz je bio naređen i klanjao je prema Bejtul Maktisu, to je bila kibla. Međutim u Mekki je mogao da stavi Kaabu između sebe i Bejtul Maktisa, jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem priželjkivao da kibla muslimana bude Kaaba, pa bi se mogao da okrene prema Kaabi i tamo prema Bejtul Maktisu. Međutim, kada je otišao u Medinu, nije više bio mogućnost da se okrene prema Kaabi, a da bude istovremeno okrenut prema Bejtul Maktisu. Pa u suri El-Bekare se spominje, pazite, zanimljivo, od 17. stranice do 22. na 5 stranica Allah dželle ve ala govori o promjeni kible, jer to nije bila mala stvar. Počeli su govoriti i Židovi i kršćani, kakva je ovo njihova vjera, sad se okreću prema jednima, sad se okreću prema drugima, nestabilna. 5 stranica Allah dželle ve ala govori o promjeni kible, da učvrsti vjernička srca. Ali pogledajte, ljudi na ashaba dolaze nakon promjene kible. U drugim mešćidima se također klanjalo, mešćid Kuba, mešćid Kibletenja, ili tako, koji su bili na umri ili na hađu, znaju. Pa dolazi jedan od ashaba i vidi okrenute ih i dalje prema Bejtul Maktisu. A došao je, kažu, na podne namazu, došao je, a je to promjeni kible. Pa je zatekao ih na ruku, zamisli, dakle, sada je ovako kibla. Oni su bili na ruku tamo, ispred njih imam, zatim muškarci, djeca, žene. I kaže, doista sam svjedočio namazu s poslanikom sallallahu alejhi we sellem prema Kjabi. I su rekli, ajde da klanjamo još ovaj. Niti su otresli glavom, prekrili namaz i okrenuli se, već su se na ruku okrenuli. Lako je bilo ženama, je li tako? Ženama je uvijek najlakše. Samo se okrenu i to je to. Zadnji saf samo se okrene. Ali oni su na ruku prešli. Imam ispred svih na ruku. Pa prvi saf, koliko ih je bilo. Odmah požurili. I brojni drugi primjeri ashaba. Zato je to generacija koja se nikada neće ponoviti. I nemoj da se stidiš. Kada čuješ ovakve primjere da budeš ti. Šta te briga što će drugi reći? Pojedini od ashaba koji su doživjeli generaciju tabina, kada bi gledao tabine, rekao bi im da ste vidjeli nas, rekli biste da smo ludaci. A da su oni prije vas vidjeli vas, rekli biste da ste otpadnici. Rekli bi da ste otpadnici. Ispred sebe ahiret stavi. Niko ti nije bitan. I ovo je najbolje rješenje za brak i bračne probleme. Sebi si najbitniji. Ko hoće, hoće. Ko neće, nekom cvjeta cvijeće. Moraš da se brineš za svoju vjeru. Ženo, hoćeš bujrum? Nije problem, vučem koliko imam snage. Djeco, bujrum, ali nećete mene odvratiti od Allaha. Niko se neće ispriješiti između mene i Allaha. Tamam da si mis donjaluka, zemlje, dijete otpalo od moga srca, otpalo, ali nećeš se ispriječiti. Ibrahim, najbolji nam primjer, alejhi salatu. Bilo naređeno, bilo naređeno. Zato je otac tevhida. Zato je otac iman. I zasigurno, dakle, dova. I zasigurno dova na početku i na kraju. Dova na početku i na kraju da od Allaha dželle ve ala tražimo da nam pomogne da učimo svoju vjeru, da postupamo po svojoj vjeri, da mu budemo zahvalni na blagodati Islama. Mi ne bismo svojim rukama mogli biti muslimani da nas Allah nije uputio. Poznato. I na tome treba biti zahvalan Allahu dželle ve ala, upućivati mu dovu i raditi po tome. Izigravanje je s dovom, tražiti od Allaha dželle ve ala nešto u dovi, a ne postupati po tome. To je izigravanje s dovom. To je ispitivanje Allaha. Hoće li ti Allah dati ili ne? Već dovi Allaha da te učvrsti i radi ono što ti je Allah dželle ve ala propisao na tom putu. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ako ima neko nešto da pita, bolje.